Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost je đakon Ljubomir Ranković. Dobroveče, dobrodošli. Hristos Vaskrs. Vajcan Vaskrs, hvala na pozivu. Nismo slučajno izabrali mesec maj da razgovaramo o svetom vladici Nikolaju, Žičkom i Ohridskom. Možemo slobodno reći da, pored eto vaše đakonske službe, jedna od najuzvišenijih koja vam je verovatno od Boga data, vi ste to sa radošću prihvatili, da širite misao i da upoznajete srpski narod sa rečju, mišlju i delom svetog vladike Nikolaja, naravno na čelu i sa vladikom Lavrentijem koji je učinio dosta da se štampaju ta dela i da ih već prenese iz Nemačke, kako je on to onako i dramatično opisivao. Zašto baš mesec maj smo izabrali? Mesec maj je praktično sav u znaku svetog vladike Nikolaja. 3. maja došle su njegove mošti iz Amerike u Srbiju. Ja sam bio na aerodromu tog dana. To uzbuđenje kad se pojavila ta bela ptica čeličnih krila koja je u svojoj utrobi nosila kovčeg. To uzbuđenje je zaista neuporedivo. I onda kada smo izneli iz aviona kovčeg onoga koji je pre 50 decenija otišao kao izgnanik i prognanik iz svoje zemlje u tuđinu, vraća se na krilima kao heruvim. To je nezaboravni trenutak i ja mislim da nijedan trenutak u mom životu nema poređenja sa tim danom. Odatle su mošti preneti u hram Svetoga Save, posle toga u Žiču nekoliko dana. 12. maja konačno dolaze po njegove želji u njegovu zadužbinu manastir Lelić. 30.000 ljudi je sačekalo vladiku Nikolaja u Leliću. Ceo Sveti arhijerski sabor na čelu sa patrijarhom Pavlom, predsednik Srpske vlade, predsednik vlade Republike Srpske, elita srpske kulture, Matija Bećković, pokojni Bože, setiću se, dakle, pesnici Milan Vojvodić, Milan Komnanić, književnici Danko Popović, Vuk Drašković i, kažem, mnoštvo sveta. Jednog trenutka je put od Valjeva 10 km do Lelića bio pun, znači jedno do drugog, kao jedna kolona dugačka je bila do Lelića. I tu se on konačno, kako bih rekao, skrasio. 18. maj je dan kada je vladika Nikola izabran za episkopa 1919. godine, a 19. maj 2003. on je kanonizovan zvanično Svetoarhijskog sabora Srpske pravoslavne crkve u svetitelja, a 24. maja mi smo iz Lelića doneli njegove svete mošti u hram Svetoga Save i bio je prepun hram. Veličanstven dan od Valjeva do Beograda, pošto se danima najavljivo njegov dolazak njegovih mošti u Beograd, recimo u Divcima, u Slovcu, u Lajkovcu, u Stepojevcu, pa kod Lazareca, narod je izlazio, špalir je bio i ljudi su plakali i klečali pored puta. Dakle, 5 događaja u mesecu maju i odlično da ova emisija se snima u mesecu maju. Da, odmah da kažemo da je toliko sadržaja vezano za vladiku Nikolaja da smo mi odlučili da napravimo 2 epizode i to će biti malo, siguran sam. Ali evo odmah da vas pitam, đakone Ljubo, zašto je Mihajlo Pupin izjavio jednu tako ozbiljnu i dramatičnu rečenicu kojom je opisao vladiku Nikolaja rečima da je to najveći Srbin posle Svetoga Save? Ne samo da je izrekao, nego u jednom zvaničnom pismu srpskoj vladi, predsedniku Nikoli Pašiću, opisujući podvig
srpske misije u anglosaksonskom svetu, istakao je da je vladika Nikolaj bio vođa cele te misije i rekao da je vladika Nikolaj, odnosno nije tad bio vladika, bio je romonah mlad, da je on u svome vremenu u anglosaksonskom svetu učinio za srpski narod isto onoliko koliko je Sveti Sava uradio u svome vremenu za Srbe. Dakle, prvo poređenje sa Svetim Savom bilo je od Mihajla Pupin. Ja moram da priznam da sam dugo vremena mislio da je to prvi počeo Sveti Ava Ćelijski Justin, ali nije prvi, dakle, je to uradio Mihajlo Pupin. On je znao šta je vladika Nikolaj uradio u Americi, u Engleskoj. On je bio jedna nesaglediva harizma. Prepune su bile katedrale, ogromne, znate kakve su crkve na zapadu, protestantske crkve, zatim ogromne hale, dvorane, svuda gde je dolazio. Recimo, američka štampa, tamo je bio Pupin. U Pittsburghu je pisala o njemu, jedan ugledni advokat je rekao: znam tri ličnosti najznačajnije u istoriji sveta, prorok Isaija, zatim Jovan Krstitelj i Nikolaj Velimirović. U Los Angelesu su Los Angeles Tribune, na naslovnoj strani krupnim slovima napisano je, jedan novinar napisao, Novi Hristos. U Pittsburghu, koga pomenuh, u jednoj katedrali sačekalo je 5000 crnaca noseći steg srpski, dakle srpsku zastavu, i svi u glas pevajući, bili su naučili, imali su u rukama tekst, pevali su srpsku himnu. Prozvali su ga u Americi, američka štampa, crnački mesiju. On je dospeo zajedno sa Pupinom i do Woodrow Wilsona. Pupin je u to vreme bio peti čovjek Amerike. To se mora znati. Naravno, da znamo da je svakako ta velika vrata Amerike otvorio Nikolaju Mihajlo Pupin, ali svejedno, on je bio zaslužio ta vrata i on je, ako me pitate šta mu je više na srcu ležalo, Evropa ili Amerika, odmah govorim Amerika. On je bio zaljubljen u Ameriku. To je za njega bila okean slobode. A onda Mihajlo je dolazio u to vreme i u Englesku. Engleski kralj George V. je beskrajno bio zaljubljen u vladiku i gde god bi on govorio bilo kojoj crkvi u Londonu, van protokola, on je odlazio da ga sluša. On je posle njegove slavne besede u katedrali Svetoga Pavla, van protokola, van svakoga gesta jednog takvog suverena, izašao, iskočio na podijum i rekao: Engleska neće vratiti mač u korice dok Srbija ne bude bila slobodna. Šta je tada govorio u toj besedi? Tada je govorio njegovu slavnu besedu. Počeo je rečima da evo nas u evropskoj ponoći. Sva je svetlost sa zemlje otišla na nebo. Jedino nam još odozgo sjaji u toj maloj zemlji srpskoj, poslednjoj sparti Evrope. Govore Englezima da je taj mali srpski narod, dakle, on nije preklinjao i molio, on je njih učio, prosvećivao, dakle, govorio je: dok ste vi vršili reformaciju kulture, reformaciju ekonomije, reformaciju književnosti, reformaciju svih segmenta života, jedan mali narod na južnim granicama Evrope svojim kostima je tupio turske sablje i sprečavao Azijsko more da ne provali u Evropu. Srbije, da se divi lepoti katedrale, ali da u Srbiji ima jedna još lepša. Da, a onda je rekao: kucno je čas da Evropa vrati dug. Dakle, ne došao da kaže njima: vi dugujete tom narodu mnogo. Vidite, vi mislite da je ovaj hram ovde, ja sam ga tri dana razgledao, i vi mislite i hvalite se da je to arhitektonsko čudo sveta. Tako je i počeo posle nekoliko uvodnih rečenica: a ja dolazim iz zemlje u kome ima hram i veći i lepši i svetiji od ovoga. Na jedan put je nastao taj, tu je dakle bio kralj, bila je sva engleska aristokratija, preko 5000 ljudi je tu bilo, krem engleskog društva, i onda je iz vete, tako reći, monaške mantije izvadio sliku Ćele Kule. Ovo je hram sagrađen od kostiju i lobanja moga naroda.
ovo je mali hram, ali kada bi se sve kosti i sve lobanje sagradile, bio bi 300 metara u dužinu, 300 metara u širinu i 300 metara u visinu. I svako bi od moga naroda mogao da pokaže prstom, da kaže, ovo je glava moga oca, moje majke, moga dede, moga ujaka, moga strica, moga prijatelja, moga kuma. To je bilo na Vidovdan 1916. godine. On je prikupljao pomoć. Dame, gospoda, skidali su zlatne satove, ogrlice, prstenje. Ogroman tada fond je obezbeđen za sirotu, tako reći, golu srpsku vojsku na Solunskom frontu. I ne samo zbog te besede i tog događaja, nego zbog celog njegovog učinka u Engleskoj, vojni ministar Engleske, velike imperije u to vreme u kojoj sunce ne zalazi, Lloyd George, je rekao: Nikolaj Velimirović je u Engleskoj i u anglosaksonskom svetu uradio više nego jedna armija saveznička na frontu. I neka se ponosi srpski narod što ima takvoga kaluđera i takvoga čoveka koji ga je predstavio u velikom svetu. Dakle, nije on samo plenio u tom hrišćanskom kontekstu, već je on bio jedan čovek kulture, širokog obrazovanja. Pa evo, što da se ne podsjetimo i velikog Šekspirovog jubileja, tako, hiljadu... Nezaobilazno. Da. Ovo je, dakle, bilo na Vidovdan, beseda u Londonu, a krajem aprila te godine je padala 16. 300 godina od smrti Šekspira. U Londonu se skupio so soli svetske pameti iz sa svih kontinenta. Kako bi mogao da preskočim prvog, da ne pomenem velikog i najharizmatičniju ličnost tog doba, Ramindranata Tagoru, velikog indijskog mudraca, koga je potom Nikolaj posle rata doveo u Beograd i na Kolarcu ga predstavio kao našeg dalekog rođaka iz Indije. Bio je Sjenkević, bilo je 6 Nobelovaca. Sjenkević, evo, dakle, Tagore, Sjenkević, Metelnik, Berson, Metelnik, John Goldsworthy, Roman Roland. Bili su i drugi ugledni predstavnici kulture sveta, Santayana, Hafiz Ibrahim, a veliki taj skup otvorio je veliki i čovjek velike karizme, Thomas Hardy, dakle, veliki engleski filozof i pisac i mislilac. I Nikolaj je tu izgovorio, od naših su bili Nikolaj i rektor Beogradskog univerziteta Pavle Popović. Nikolaj je izgovorio tada slavnu besedu koja je bila među najzapaženijim, počevši rečima: ja nisam poznavao Šekspira, ali je Šekspir poznavao mene. Nazvao je Šekspira pan antropoz, dakle, sve čovekom i sa čovekom sa muzikom u sebi. Njegova je beseda ušla jedan zbornik beseda odobranih. Tu je on se sprijateljio sa svim ovim ljudima koje sam sada pomenuo i sa njima do kraja života održavao komunikaciju. Bio je ličnost, dakle, svetskog formata. Apsolutno mi nismo svesni šta Nikolaj predstavlja u tom velikom svetu i šta je u to vreme tek predstavljao. Mala u to vreme balkanska Srbija je, čini mi se, bila mnogo više svesnija njegovog formata svetskoga nego što su to mi danas. Nažalost, tu neku zlatnu nit sećanja na njega, kao što znamo, prekinuo je dolazak ovde jedne bezbožne vlasti koja je sve što je bilo crkveno ignorisala, imala jedan surovi animozitet, tako da se, kažem, negde možda otanjila, ne kažem prekinula. On je ostao da živi u svome narodu bez ikakve sumnje i evo dotraju do ovog vremena. I on je bez ikakvog poređenja sa Svetim Savom najpopularniji, a dodao bih, možda među svim srpskim svetiteljima najomiljeniji srpski svetitelj. Još jedna upečatljiva beseda vladike Nikolaja među zaista svetskom elitom kada se završio Prvi svetski rat. On je grmeo zašto Evropa, svet nije pozvala i Hristosa da zapečati taj mir. I izgovara rečenicu: Britanijo, na kolena.
gde ga svi slušaju kao hipnotisani, zaista padaju na kolena. On je kada se održavala mirovna konferencija u Parizu, on je u crkvi Saint-Georges, koja je bila ispunjena diplomatama iz celoga sveta koji su se sabrali u Parizu da konačno definišu buduću sudbinu sveta, među kojim je bilo najviše ljudi koji su govorili engleski, govorio na engleskom, iako je sjajno govorio i francuski jezik, bio je poliglota. On je dakle u Bernu studirao u tom švajcarskom delu gde se govori nemački, to je starokatolički fakultet gde je bio zvaničan nemački jezik i on je doktorirao tu, završio fakultet i položio dva doktorata iz istorije i teologije. Govorio je dakle perfektno nemački. Govorio je čistim oksfordskim jezikom. Bio je dakle talentovan poliglota, talentovan za jezike, a jednu svoju tezu filosofija Berkeley napisao i u Oksfordu na engleskom jeziku, a u Ženevi je branio na francuskom. Dakle, u Saint-Georges nije govorio francuski, nego engleski, jer kažem, bila je to je diplomatski jezik. Tad je on to rekao. I on je tada rekao da u Parizu, posle toga je govorio u Parizu, nije sklopljen mir, upravo zbog toga. Mir je morao da zapečati Hristos. I govorio je, ako ne budemo pronašli mir u srcima, ako ne bude Hristos u naša srca ušao kao simbol mira i nosilac mira, neće biti mira u Evropi. Govorio je da je u Parizu samo sklopljeno primirje. Kao što znamo, nažalost, posle 20 godina izbio je novi svetski požar, možda i užasniji od onoga iz Prvog svetskog rata, a on se bavio ratom. 1932. godine on učestvuje u Georgetownu u Americi. Carnegieva zadužbina organizovala konferenciju svetsku o ratu i miru i on tada napisao svoje čuveno i slavno delo Rat i Biblija. I na engleskom podelio svim učesnicima, tako reći, on je dominirao tim skupom, iznoseći dakle hrišćanski pogled na rat. Da je hrišćanstvo vodi odbrambeni rat, a da je glavni priziv hrišćanina mirotvorstvo. Đakone Ljubo, kada se analizira neka ličnost, mislim da je veoma značajna stvar da saznamo gde je on zapravo rođen, kakvo je njegovo genealoško stablo. Bilo je nekoliko događaja čak koji su veoma i čudni, pomalo i mistični kad se rodio, da je bilo pokušaja otmice kada je bio beba od nekoliko meseci. Vi ste najpozvaniji jer ste praktično rođeni u komšiluku. Ja sam savremenik. Mnogo sam se obradao kad sam negde, da kažem ono da moje tri omiljene ili moje sveto trojstvo su, to sam 100 puta što bih rekao profesor Jerotić, ne znam da sam vam ovo rekao. Dakle, Dostojevski, Vladika Nikolaj i Jovan Dučić. Mnogo sam se odao kad sam pronašao da je sunce isto grejalo Vladiku Nikolaju Dostojevskog mesec i po dana skoro. Nikolaj je rođen tada 4. januara 1981. godine po novom kalendaru, a Dostojevski se upokojio 9. februara. Znači meseci i neki 4-5 dana, dakle bili su savremenici. Ja sam rođen 52. godine na Đurđi 16. novembra, pa sve dakle do 18. marta 56. godine jedno isto sunce je grelo i mene i Svetoga Vladiku, a sa praga moje kuće se vidi Vladičina kuća. Dakle, ja sam bio te višnje sreće da se rodim u tom njegovom mestu, na istim poljima gde je on čuvao stada i trčao za jaganjcima i jarićima, to sam ja isto činio. Tada, naravno, nimalo svestan da gazim stopama najvećega, među najvećima. I za jedno dobro poznanje Vladike Nikolaja se mora znati Lelić i ti Lelića. A osobito taj zaseok Bošnjaci. Zašto Bošnjaci? Vladika je došao, dve neke pretpostavke, da li je došao iz Zagarače ili iz Banjana, iz Hercegovine, i njegovi su stali tu Osećanima kod Srebrnice, a u Osatu je bilo jedno veliko stecište velikih majstora, tesara, kako su u mom selu to zvali u moje vreme detinjstva, dunđeri. Dakle, oni su bili majstori za pokrivanje kuća i tako dalje. I ceo taj zaseok, ti se ljudi bave tim zanatom.
ali to je hajdučki narod. U pravom smislu reči. Oni su i pobegli iz Crne Gore i Hercegovine, jer su tamo počinili neki zulum, pobili neke Turke i naravno od toga su morali da beže. U svim ratovima iz tog zaseoga su bili heroji. Ljudi od časti, reč je tamo svetinja. Vera je svetinja. Srpsko ime je svetinja. Dakle, i iz tog zaseoka Bošnjaci imamo tri episkopa. Dakle, prvi je bio Sveti Vladika Nikolaj, zatim njegov sinovac Jovan Velimirović, episkop Šabačko-Valjevski, a ja sam imao tu sreću da budem sekretar 15 godina i đakom toga episkopa i da mnogo, mnogo saznam iz njegovih priča. Nažalost, ja tada nisam bio, što bi mladi rekli, u ovom fazonu. To je bilo vreme moje mladosti, kamo sreće da sam imao neki diktafon. Mogao sam da budem Ekerman, ono što je za Getea bio Ekerman, to sam ja mogao da budem pored čovjeka koji je sa 12 godina otišao kod vladike u Ohrid i koji je sve znao o vladici Nikolaju. Ali i ono što sam zapamtio, vredno je zlata. I to sam naravno ja potom u mojim knjigama i pisanju o vladici često koristio i skoro sve iskoristio. Dakle, Nikola je tu rođen u tom, dakle, jednom veoma kako bi rekao, naglašeno srpskom gnezdu. A u to mesto, to je knježevska porodica Velimirovića, njegov predak Antonije Jovanović, ta su imena se nosila prezimeno po imenu očeva, bio je kapetan Sreza Podgorskog, junak i ustanik u oba ustanke, u Karađorđe, u Miloševom ustanku, kažem, kapetan Sreza Podgorskog, nagrađen je za ta svoja učešća ratna, a zbog junaštva i svog ratnog podviga sahranjen u manastiru Ćelijama, pored groba Ilije Bičanina, dva istovetna spomenika. Dakle, on je za Srbe iz tog vremena bio, dakle, junak tog formata, ali za kulturu je ovo važno. Veliki putešestvenik srpski Joakim Vujić, putujući iz Šapca prema Valjevu da obiđe Valjevske svetinje, u selu Crniljevu kod jedne crkve Brnare, susreo se sa Antonijem Jovanovićem. Možete misliti kako je mučenik odrpan izgledao i iscrpljen. Ovo je bio, dakle, u to vreme srpska aristokratija, videvši ga tako ubogog, poklonio mu je konja, dobroga, jednoga mladića koji će ga provesti odatle do Valjeva, manastir Jovanje, zatim manastir Pustinja, a odatle da siđe u manastir Ćelije. Na put od Ćelija kroz Sušicu i Lelić prošao je tik najpre pored moje kuće, a onda je došao u Lelić i tu je noćio u kući vladike Nikolaja Velimirovića. Taj momak koga mu je poklonio zvao se Tadija. Vladika potom, kada je pisao svoje prva dela, koristio je pseudonim monah Tadija. Ne znam, možda se on i zamonašio taj mladić, verovatno obišavši te manastire i svetinje sa Jakovim Vujićem, ali pomenuli ste i taj čudesni događaj kad se on rodio. Te noći on je rođen, naravno, žena se porađala kod svojih kuća. Njemu je život visio o koncu. Žene koje su porodile Katarinu, njegovu majku, već su otišle i malta ne digle ruke od jednog neuhranjenog, slabašnog deteta. Majka njegova je iscrpljena porođajem, zaspala, međutim, na jedan put ju je u noći probudila snažna svetlost u kući. I ona je videla nad kolevkom jedno izuzetno svetlo biće koje je milovalo dete po glavi. Katarina je tada prvo je pomisla da je to anđeo smrti. Potom je bilo jasnije da anđeo smrti nije u svetlosti, ali negde je žasnula taj žalac bola. Govorila je dosadnije, tad sam već znala da Nikolaj neće pripadati meni. I on je otišao, zamonašio se i majka je ceo svoj život za njim patila. Umrla je 45. godine. Nikolaj iz Amerike je poručivao da se ona zamonaši. Došao je sveštenik Đorđe Kolić kod nje i rekao tu želju.
sirota Kata koja je imala 9 dece, Nikola je bilo prvo dete, od 903. do 26. svih 8 dece posle Nikolaja su pomrli. Jedan Ninko, recimo, koji je bio najbolji učenik Valjevske gimnazije, umro je. Vrativši se sa njegove sahrane, vladika se Nikola je razboleo od iste te bolesti, neke teške dizenterije, i umalo nije umro. Bolo je ovdje u Beorodu, lekari su bili digli ruke od njega. On je bio hrabar. Rekao, ako je Bogu potrebna moja služba, on će me spasiti. I spasio je. Dakle, ta Kata, kaže, zamonašila se, i kad je došao prota Đorđe, zamonaši otac Justin, koji je tada bio u ćelijama, ona je govorila, oče, meni je crnina dodijala. Ceo vek nosim crninu za mojom jadnom decom i jedva čekam da odem kod njih, ali verovatno mi niko ne da. Tako je zvala Nikolaja. Verovatno ima izgleda da dođe iz Amerike da ga vidim. Ja ću se zamonašiti, ali nemoj to mnogo da pričaš po selu. Ja onako monaški živim ceo svoj život. I ona je dobila ime Ekaterina. Dakle, to su te drevne svetiteljke, i kao monahinja je ona umrla. Njegov otac, Dragomir, bio je opštinski delovođa, imao je savršen rukopis, još imaju sačuvane njegove deobne presude. I on je nekako sve vreme bio uz njega. Recimo, njegov upis u školu. Prvo je iz te velike zadruge Velimirovića trebao da se upiše Antonijev sin, mlađeg brata Dragomirovog. Međutim, u to vreme seljaci nisu želeli da se deca školu, oni su smatrali da je škola gubljenje vremena. I onda, kad Dragomir je kao starešina porodice rekao, Antonije, tvoj sin kao najstariji treba da ide, on mu kaže, dobro, ako je to dobro tako školovati deca, što ne ide tvoj Niko? Pa dobro, kaže, ako ti nećeš. I on ga odvede u ćeliji i on se upiše u školu. Tu je bio jedan odličan učitelj, Mihajlo Stuparević, koga se vladika Nikolaj vrlo rado kroz ceo život posle toga seća, koji je praktično udario dobre temelje nekog opšteg znanja vladici Nikolaju. Posle toga odlazi u Valjevsku gimnaziju. Dakle, ovo je zanimljivo, gledajte. Iz ćelije on odlazi u Valjevsku gimnaziju. Tu želi da se upiše u Vojnu akademiju. I sa Petrom Kostićem, svojim školskim drugom, koji je posle poznat iz onog puča 27. marta, odlaze na casting, što bi se da se reklo, dakle na prijemni ispit, međutim, zbog malog obima grudi i neuhranjenosti, biva odbijen. Kuće šta će, on slučajno sazna da u Beogradu se upisuje posljednja generacija devetorazredne bogoslovije Svetog Save. I on potpuno, što bi mi danas našim jezikom rekli, slučajno pronađe tu školu i ode, i slučajno su nju upiše. Međutim, i sve mu je tako kroz ceo život bilo. Onda on kaže, ja sam završio bogosloviju, želeo sam da budem učitelj, da se oženim, da rađam decu, došla je bolest, ni više nisam bio za ženit, onda sam se zamonašio, ni u snu mi nije padalo da budem vladika, ja sam hteo da budem misionar. Dakle, ja sam na kraju te monografije napisao, sve ono što je on želeo u životu, njemu se nije ispunilo. Njega je očigledno čvrsto držala i vodila ruka Božeg promisla, kao što je bilo sa apostolom Pavlom. On je pošao u Antiohiju da goni hrišćane u Damask i na putu je sreo Hrista, i to je bilo to njegovo veliko obrtenje. Dakle, pronalazak samoga sebe. To se dogodilo i sa vladikom Nikolajem. Samo još onu anegdotu, molim vas, o pokušaju otmice. Da, on je, dakle, njegov otac, knežeska kuća, imao i veliki grunt zemlje. Dragomir je prodao jednu njivu za 200 dukata. Ogromna njiva. Od moje kuće se na toj lelijskoj strane vidi ta njiva. Jedna od najboljih njiva u Leliću. U Valjevskom kraju u to vreme harao je jedan hajduk Đukić. Saznavši za tu prodaju, oni su vodili računa kao danas kriminalci. On se vrzmao tu oko kuće i slao poruke Dragomiru da ćemo oteti dete malo koje je imalo 5-6 meseci, Nikolu,
da donese pare tu i tu za kazivanje. Međutim, on je naravno imao i oružje i računao da će se odbraniti. Međutim, jednog dana majka Kata je pošla u njivu da radi, da pokopava kukuruz i ponela je Nikolaja, dakle to je bilo, moglo je biti mesec maj, ogrtanje kukuruza. Ponela je dete u jednom malom sepetu, pletenom, kako se u to vreme radilo, onda to okače zbog zmija i buba, okače na krušku u njivi, majka radi, dete tu bude, ona ga povremeno obiđe. Jednog trenutka ona se okrenula i videla je jednu grupu vrlo čudno obučenih ljudi, koji su, jedan od njih je držao tu kotaricu rukama. Vođena materinskim, dakle, mnogo mi je ružno da kažem instinktom, nego ljubavlju, ona se zaletela kao vučica. Ostavila je motiku, goloruka se zaletela i tom čovjeku koji je u rukama držao tu kotaricu i sve snage je, ona inače bila robusna žena, raspalila šamačinu i otela kotaricu. Ovi su povadili drugi noževe, ovo je rekao stoj. Nikome nikada u životu, to je bio vođa hajduka, taj Đurić, hajduk Đurić, nikome nikada u životu nije udario po obrazu. Kad je ona žena imala hrabrosti, neka je. I ona je spasla Nikolu. Za ovo je vezan nov događaj. Kada je bio u Londonu vladika Nikolaj 16. godine, on sazna, piše u svojim sećanjima, veli, saznam da u Londonu postoji jedan srpski restoran i da se tu priprema podvarak. A ja poželeo podvarak i rešim da odem na večeru tu. Dođem, sišao sam, kažem, u neki podnos u teren i bilo je tu i Srba i Engleza i tako dalje, bila je odlična kuhinja, srpska, balkanska. Posle, kaže, jedno pola sata, jedan čovek je išao i nosio je nekakve knjižice od stola do stola, tako se tad prodavao akviziter i prodavao knjige. I on piše ovako, doživlja je hajduka tog i tog, nije teo da kaže ime u tim svim sećanjima. I ja sam, kaže, kupio knjigu i rekao sam mu, kad obiđete ceo taj prostor, dođite da sedne, ja sam iz Srbije, da popijemo zajedno piće. On je došao i seo i onda je počela je priča, odakle se ti, onda je gde si, u kom se ti kraju hajdukova, u Valjevskom, pa da li si nekada bio u Leliću, jesam, a da li si nekada bio u Velimirovića, da se sećaš, da li si imao neki prepadove, kako da ne, ja, on je otvoreno govorio, naravno je bio u Engleskoj tada, digao ruku od toga, bio je uspešan već gore, biznisman, što bi se sad reklo, bio sam u Leliću, a da li ti je, kaže, poznat ta kuća Dragomira Velimirovića, da, kaže, tu smo hteli da otmemo jedno dete, tu mi je, kaže, jedna žena tako raspalaša, a čudno mi još gori obrazka. E, to dete sam, kaže, ja. Ovaj se čovjek, možete misliti, zaprepastio, bilo mu neprijatno. Kaže, oče, on je bio tad, još nije bio vladika, kako bi ja mogao da okajem taj svoj greh? Imam mnogo para. Vidim, vi ste kaluđer, vama to sigurno treba. On je rekao, ne treba mi novac, ja ovde prikupljam dobrovoljce za Solunski front. U to vreme je taj hajduk Đurić imao 55 godina. Inače, ovo se mora, hajduci su bili tada u Srbiji veoma mladi, recimo Bojović je čitava zla počinio obešeni u 23. godini, čuveni srpski hajduk. U to vreme Đurić je imao 20 godina kad je ucenio vladiku Nikolaja. I on se, dakle, od reči ostavi sve to što ima u Londonu, sedne na brod sa ostalim dobrovoljcima, ode i herojski se borio i poginuo na Kajmakčalanu. Eto, dakle, jedna mala epizoda iz njegovog života i, dakle, ta njegova ucena i kako se to opet na kraju sve povezalo sa njegovim boravkom u Londonu. Neverovatna priča, zaista. Opet ste mi dali šlagvort za nekoliko tema, ali to je zaista zanimljivo da je on bio ono što se kaže paradigma one mudrosti da čovek snuje, a Bog odlučuje. Potpuno. Dakle, izgleda da je upravo ta bolest, dizenterija koja ga je zahvatila i zaslužna za to što se on zamonašio, jer je rekao, ukoliko budem izlečen, ja ću se zamonašiti. I on je samo zapravo dodao to J, jel tako, na svoje dotadašnje ime. Tako, on se zamonašio, ja održao je obećanje, što mi često kažemo, Bože, ako sad ovo bude
daću ovo, pa posle se to zaboravi. On je bio izuzetno hrabar čovjek. Dakle, hladno je rekao, jedan lekar Radovanović ga je lečio i rekao, samo Bog može te spasiti. I on je hladno rekao, pa dobro, ako je Bogu potrebna moja služba, on će me spasiti. A onda je u sebi rekao, ako me spasi, ja ću se zamonašiti. Čim se to završilo, on je ozdravio posle 2-3 nedelje, on je otišao u patrijaršiju, javio se mitropolitu Dimitriju i rekao, ja hoću da se zamonašim. Naravno, patrijarh je znao, on je već bio zvezda tada u Beogradu. Ništa, kaže, otiđi malo u manastir Rakovicu, mora da postoji taj neki kratak iskušenički staž i on je tu bio i na uoči Nikoljdana se zamonašio 18. decembra, sutradan je već rukopoložen u čin đakona, a negde pred Božić u čin jeromonaha na Svetog Stefana 9. januara, on već u Sabornoj crkvi u Beogradu govori svoju slavnu besedu, bio je prisutan kralj Petar, čulo se dakle da on govori, jer je bio poznat sa drugih tribina po Beogradu ovde, da su dolazili da ga slušaju i stranci, dakle diplomate, i on govori slavnu besedu, svoju prvu, i kada je završio, kad se izlaši iz crkve i kad je kralj izlazio, narod je u glas povikao Nikolaja odmah u patrijaršiju. Mitropoliju, tada je bilo mitropolija. Dakle, on je stekao jedne velike simpatije tada u Beogradu, i ne samo u Beogradu, nego širom srpskih zemalja, i u Makedoniji, i širom, dakle, ovde Srbije, a onda i u predelima srpskim preko Drine. 12. godine Srpsko prosvetno društvo Prosvjeta u Sarajevu slavi svoju godišnicu i poziva Nikolaja. Tada je održao svoju čuvenu besedu, a to su bili dani, još je onaj, bila inercija od one aneksije Bosne i Hercegovine, koja je praktično izazvala posle rat i atentat pa rat. I on je rekao, i stalno je bila, dakle, negde u vazduhu ta reč, aneksija, ne, on je rekao, vi Bosanci, Srbi Bosanci ste nas, Srbijance, svojom ljubavlju anektirali Bosnu. Njega su iz crkve izdjeli na rukama. Mladobosanci, tu su bili prisutni, Gavrilo Princip i sva ova, dakle, divizija mladobosanaca, Ivo Andrić i ostali, Čabrinović. Dedijer u svojim memoarima i sećanjima na te dane Prvi svjetski rat piše da su se mladobosanci uoči atentata na grobu Bogdana Žerajića, svoga duhovnog oca, zakleli na njegovom grobu i na Nikolajevim besedama pod gorom. Toliko je bio popularan u Sarajevu i u tim predelima da je to neuporedivo. Tu sam onda upoznao sa tom, kako on kaže, kitom bosanskih Srba, Ljubibratićem, zatim Dučićima i mnogim drugim, dakle, znamenitim Srbima sa kojima je neprekidno održavao veze i bio, rekao bih, jedna vrsta spone svih srpskih krajeva, omiljen svuda, imao je, dakle, i tu prednost što je bio monah i kaluđer, s druge strane, izuzetno talentovan besednik, rečit, zlatousti, kako su ga već tada zvali, on je, kažem, bio jedna snažna spona koja je vezivala sve. Oče đakone, kažite nam o toj njegovoj, da kažemo, slici sveta. Već ste malo pre pričali da ga je dosta impresionirao zapadni svet, britanska, američka kultura, Evropa, naravno. I to nije bilo uobičajeno da on odlazi na usavršavanje zapravo u Evropu. Mahom su odlazili u Rusiju, je li tako? Da budem iskren, i on je podneo molbu da ide u Kijev. Međutim, tamo je bilo sve popunjeno i ja opet, dakle, kao sa Vojnom akademijom. I onda u kuće šta će sa jednim protom Ilićem ovde koji je imao vilu, veoma bogatim beogradskim sveštenikom, predsednikom crkvenog suda, iskoristi njegove veze, ode na studiju u Evropu. I u Bernu nauči nemački jezik, tu pohađa semestre, ali odatle odlazi i u Francusku i u Nemačku. Odlazi u Hale,
znameniti Evropski univerzitet u to vreme i lično, dakle, sluša Edmonda Husserla, jednog od najvećih mislilaca i intelektualaca od toga vremena, zajedno sa Henri Bergsonom. I on je, dakle, i Bergson i Husserl su bili taj prelomni kamen na spoju tih 19. i 20. veka koji su u evropsku kulturu uneli, afirmisali spiritualizam. Već se umorio 19. vek od nauke, od materializma, pozitivizma i tako dalje. Osjećala se jedna velika duhovna i kulturna stvarina u Evropi. Ova dvojica ljudi, zanimljivo, obojica Jevreji, obojica, Bergson je bio i Nobelovac, su doneli novi dah duhovnosti u Evropu. Nikola je bio njihov prijatelj i njihov učenik. I on je tu, dakle, zavoleo Evropu, ali njegova prva ljubav, Dostojevski, je bila nesavladiva. On je Dostojevskog nosio i kroz prizmu Dostojevskog je gledao Evropu, i upravo onako kao što Dostojevski kaže, kako je voleo Evropu, spočitavajući proevropskim ruskim intelektualcem, Dostojevski kaže: ne znate vi, gospodo Evropljani, koliko mi slavenofili volimo Evropu. Vi nikada toliko nećete voleti tu zemlju svetih čudesa. Ali avaj, evo sad idemo u Evropu, ali kao da idem na groblje. Ali, i dodaje, ali to sve je to groblje, jer tamo leže veliki pokojnici. Dakle, čitava ta plejada od vremena reformacija do Getea i do tih vremena. Istom tom ljubav, istim tim žarom Nikolaj prihvata Evropu. I on u sebi nosi, dakle, tu snagu istoka, Dostojevskog, Solovjeva posebno. U to vreme već se pojavljuju i Loski i Berđajev i Bulgakov na granici vekova. Ali on uspeva da napravi tu jednu zlatnu sintezu istoka i zapada u sebi. On je poslije napisao jednu knjigu Iznad istoka i zapada. I strastvenom ljubavlju tada je zavolao Evropu. Srpski narod nikada nije imao takvog Evropljanina kakav je Vladika Nikolaj. Pre svega, dobro poznavao oca Evrope. Nije izuzetno dobro poznavao evropsku misao, evropsku kulturu. Pazite, dakle, Hale, Bern, Oxford, Glasgow, Pariz, to su bila, dakle, njegova stecišta kuda je on hodio, učio, sretao ljude. Evo jedna, recimo, jedna kratka anegdota. On je u Parizu sreo kraljicu Nataliju. I nju je molio da ode u Rusiju, u Petrograd, da agituje za Srbe u Prvom svetskom ratu. Dakle, poznavao je celu evropsku aristokratiju i nekako, kažem, u sebi je mirio. Nažalost, moramo do toga kasnije doći, Evropa tog njegovog vremena bila je zbilja nešto vredno svakog poštovanja i divljenja. Nažalost, Evropa je počela polako da pokazuje svoje gorko i crno naličje. Između dva rata se to osobito dogodilo i dogodit će se posle ono 1941. godine, kada se on našao u čeljustima te njegove velike ljubavi i te njegove velike miljenice. Ali svejedno, njegovo delo Krstavnički prozor, gde on se brutalno obrušio na Evropu, svom žestinom kao Dostojevski. Ja sam imao u rukama taj njegov rukopis. On ga je napisao, pisao ga je na klozetskom papiru, jer drugoga papira u Dachau nije bilo. Zato se zove Krstavnički prozor. Verovatno, prosto ja ga tako zamišljam, znam njegovog strica, odnosno sinovca Jovana, koji je dosta bio sličan njemu. Znam taj mentalitet. Pretpostavljam, kad je sve to završio, da je sve to uzeo i rekao, ono kao kad čovek se obruši na neku voljenu osobu, dugogodišnju, a onda posle mu bude žao i krivo. I onda je na tom svežnju, na jednoj omotnici tih papira, Krstavnički prozor napisao: imam taj, dakle, zapis, ovo nije dobro, ovo nije za objavljivanje. Prvi ko je to objavio ovde u Srbiji bio sam ja, nažalost, nepoštujući, jer to je bilo 90. godina, tada je bila senzacija ta njegova knjiga Krstavnički prozor.
Ja se sada kajem što je to objavljeno, mada i vladika Lavrenti to objavio svojim sabranim delima. Negde mislim da je trebalo poštovati, da iskren budem, zašto sam objavio? Mislio sam ovako, ako je to stvarno on, stvarno tako mislim, da ne kažem ozbiljno, mogu je da spali to. Ali nije to uradio. Prema tome, čim ga je ostavio u životu, to, ajde da ga nazovemo tako, književno nedonošće, ja sam ga objavio, mislio sam čak da neke delove tamo i da izbacim, ali nekako sam osetio da bi to bilo nepošteno. Objavljeno je Cevilnik kako jeste, ali svejedno, kažem, on je definitivno posle toga se dosta korigao svoje mišljenje i prema Evropi. Kažem, kao kad izgradite dete ili ne znam, to se sad danas sa suprugama ne radi, ali se brzo pokajete pa se izvinite. To se njemu dogodilo. Da. Evo, približavamo se kraju prvog dela emisije o vladici Nikolaju i sada voleo bi da mi pomognete sa čime bi možda bilo najbolje ovaj deo završiti. Evo sa čim. Evo sa čim. Dakle, taj veliki Evropljanin dolazi u Ohrid. Prvo je izabran za episkopa Žičkog i odlazi u Tursku kao episkop Žički. Tu je bila jedna pravoslavna konferencija, on se tu zauzimao za drugi svešenički brak. Vrlo zanimljivo. Mnogi sveštenici su ostali udovi. Tifus je kosio Srbijom i druge zarazne bolesti. I on kao episkop Žiči, gledajući udove sveštenike, kao ono kad je Miloš video protu Mateju, on je smatrao da crkva treba dopustiti drugi brak. To mu je žestoko zamereno ovde i on je premešten u Ohrid. I to je bio Boži promisao. Kad je došao u Ohrid, nadam se da su naši gledalci mnogi videli Ohrid, treba videti Ohrid, tu predivnu amfiteatar školjku, to jezero ohridsko, božanstveno, on je tu doživao svoj životni salto mortale. Došao je u Ohrid, na njemu je šuštala svila, negovana brada, kapa, skupocena i tako redom, i dole je naišao na ubogu ohridsku sirotinu. Ohrid je bio pun sirotinu. Videvši se to, odmah je to sa sebe skinuo i nađe u nekom budžaku staroga vladike odeću kostret, kao Jovan Krstitelj. Obukao se u kostret i opasao onim svetogorskim pojasom. Kad je došao Grigorije Božović, njegov školski drug, kosovski Andrić, kod njega u Ohrid, kad ga je video, on se sledio. I u razgovoru sa njim, dugom, vrlo je često dolazi Ohrid, pita ga, vladiko, vidim, ne samo što ste promijenili, kaže, izgled, nego ste počeli drugačije da govorite i pišete. On kaže njemu, prijatelju, govorio sam da mi se dive, sada govorim da me razumeju. Kad pominjem taj njegov salto mortale, čulo se po Evropi za taj njegov veliki obrt, prelom. U Ohrid dolazi Rebeka Vest sa mojim Šapčaninom Stanislavom Vinaverom i jednog trenutka dok ostaju dugim razgovorima danima, jednog trenutka kad je on izašao nekom svojom potrebom, ona je tihim glasom, to je Vinaver zapisao, rekla Vinaver, ja u svome životu nisam srela čudesnije ljudsko biće. On je čovek koji može da razgovara sa bogovima, ljudima i zverovima. Znamo ko je, dakle, Rebeka Vest, spisateljica onog slavnog dela Crno jagnje, sivi soko. Na nju su govore, ona je pobegla bila iz te, dakle, već je počela ta duhovna i kulturna sparina, ona je govorila da je pobegla iz Evrope da traže čisti ozon ovde na Balkanu i otišla je u Ohrid. Za nju se govorilo da je bila u vanbračnoj vezi sa Jugoslavijom. Ona je volila mnogo Jugoslaviju. Ta knjiga njena, Crno jagnje, sivi soko, Jugoslaviji. Dakle, Nikola je tu doživljava potpuni preobražaj, vraća se svetim ocima i govorio je tada, e, moj Nikolaje, za onim za čime si tragao i razapinjao se na hiljade krstova, pre tebe vekove su rešili sveti oci. Ali negde se uzlobio, dakle, u tom donjem pragu hrišćanske
pravoslavne istočne duhovnosti i tu je, dakle, postao Nikolaj i tu se dogodio taj srećni spoj njegov sa narodom. Tu počinje njegova misionarska pisma i knjiga nad knjigama njegovog života prevedena na sve hrišćanske jezike Ohridski prolog. Ove godine je godišnjica izlaženja Ohridskog prologa. Ovo je, dakle, autentični primjerak, gde je kamera, autentični primjerak Ohridskog prologa iz 1928. godine. I jedna anegdota vezana za ovo. On inače nikada nije koristio mašinu. Dakle, to je knjiga u kojoj mnogi znaju, dakle, svaki dan ima život po nekoliko svetitelja, beseda dana, rasuđivanje, sozrcanje i jedna divna bogumoljačka pesma. Ovo je knjiga koja kod hrišćana stoji na stolu i svaki dan se čita. Zato je ova ovako, dakle, za 90 godina i postala ovakav kupus. Dakle, on je donao jednu kutiju napisano ove knjige u štampariju Niš, car Konstantin. Slovoslagači su štampali, dakle, slagali su tada na ona olovna visoka štampa. Pošto je bilo tu dosta ispravki na marginama, 3000 stranica je bilo. Oni se požale njemu da im to predstavlja problem, te njegove ispravke. On dođe u Niš, uzme tu kutiju, vrati se u Ohrid, dakle, to je Vladika Jovan pričao. I sve ispod četka, pa onda recimo, mesec januar je pisao na belom papiru, zatim februar je pisao na rozikastom, sjećate se oni stari časopise kako su imali roze, plakaste korice, pa onda žute, sve raznim bojama, pa je stavljao mesec po mesec savršenim rukopisom i ponovo to nosi u Niš i evo izašla je... Sve je prepisao svojom rukom. Sve. Dakle, svih ti, dakle, ovde ima, ja mislim, 1000 i nešto stranica. Inače, 20.000 stranica njegovih knjiga, sve je napisano njegovom rukom. Evo, ovde je bilo, dakle, 1051 strana, plus ovaj dodatak, njegov pogovor. Evo, i da obeležimo i tu godišnicu, dakle, Ohridski prolog. Vrlo zanimljiv naslov. Dakle, uvod u hrišćanski život, prolog života. Ove godine neka ova emisija bude jedno malo uzdarje za ovu knjigu za koju mnogi u svetu i rimokatolici i protestanti. Vladika Lavrentije je pomoću protestantske crkve štampao 200.000 primeraka samo uzevši odavde besede njegove. Jer to su besede na pojedan stih iz Biblije. Protestanti vole Bibliju i onda ta tumačenja, oni su platili 200.000 primjera da se štampa te knjige. Naši koji su bili u emigraciji štampali su rasuđivanja, davši naslov, jer nisu imali para da štampaju ceo prolog u Italiju. U Italiji dali su naslov pobedioci smrti toj knjizi gde su bila samo rasuđivanja. Evo, dakle, srećan praznik i jubilej Ohridskog prologa. Hvala, oče Đakone. Evo ovde stavljamo zapetu i sledeće nedelje nastavljamo priču o Vladici Nikolaju. Hvala najlepše što ste bili u serijalu Agape. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.